Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, evo mi koji smo slušali njega akademsko čestitog, valjda je tu akademsku titulu stekao kupujući diplomu srednje škole u Makedoniji, u Bitolju. Dakle, da citiramo Konfučija. On je rekao da nam je priroda dala dva oka, dva uha i jedan jezik. Da možemo više gledati, više i slušati, a manje govoriti, jer se nikada ne može izreći mudrosti koliko se može prećutati gluposti. Dakle, to je rekao Konfučije, a verovatno je mislio na Zorana Živkovića. Ne znam da li je danas pomešao pića, a mnogo toga je rekao, pa je rekao da subvencije može da dobije, su to subvencije, sad da mi objasni gde mu je taj vinograd za koji je dobio podsticaj. Nema ga. Prodao ga odmah. Da li je tačno da je zasadio vinograd na zemljištu koje je zakupio u novembru, a vinograd zasadio te iste godine u martu? Kao Hudini. On u martu sadi vinograd na parceli koju od države zakupim 2000 te iste godine, ali u novembru mesecu. Znači, on pre roka, on zasadio ga u vazduhu. Takođe, ta parcela je bila predmet restitucije. On kao bivši premijer je imao kao dosvac ugovor sa narodom da se to zemljište vrati prethodnim vlasnicima. On je uleteo u to zemljište i sada mi moramo da platimo još 500.000 evra da bi nadoknadili štetu za restituciju, jer zemljište koje je bilo predmet restitucije je on uzurpirao. Dakle, to je istina o toj aferi. I može on pričati šta hoće i očigledno da je ta pića ozbiljno pomešala. Ali još nešto rekao. Da je vlada Zorana Đinđića jedina demokratska vlada. Što znači da njegova nije bila. Kao što nije išao na lekarski pregled jer nije bio Đinđić je ministar. Kad je on postao premijer, ukinuo je lekarske preglede. Onda je pobrljavio na čisto. I rekao da je kurs za vreme ove vlasti otišao 50%. Netačno. 2012. i ove godine kurs je ostao isti. To je uradila vlada Mirka Cvetkovića. Ona ista vlada koja ti je dala vinograd. Ona ista vlada koja dok je tebi dala novac, otpustila 400.000 ljudi. I zato treba da bude anketni odbor. I zato treba da odgovaraš. I nemoj ti da se pozivaš za tužioca. Tužioca je Pajtićeva kuma. I ti to dobro znaš, zato što je tvoja žena radi sa njom. Hvala. Tako je.